เล่ามาจริงว่าsrebro Portlandu pred 3,5 meseca na svetskom prvenstvu Drari zlato u Amsterdamu čuda čine Ivana Španović i Ivana Magadović i tim i hajde da uživamo zaista u ovim trenucima iskoristiti za Srbiju slušat ćemo prvi put istorijski prvenstvo autoriran himnu Bože pravde Ne vidi se ipak postojao. Ivana Španović jeste bila velika favoritkinja, ali znate, kad se to tvrde, zlato je tvoje, zlato je tvoje, nije to tako teško, nije to tako lako, ljudi moji. Taj pritisak na plećima. Ivana je čovek, žena koja je izdržala sve to i pokazala da u ovom trenutku nema ravne u Evropi.